eksplozija ukusa, ruzmarin, limun, par čenova luka, sve to kuvano, pečeno, znači nećete zažaliti. Probajte da napravite ovo, ako vam se sviđa moj video, zapratite moj YouTube kanal Dalibor Soul Food. Danas ću da spremim najbolje moguće mlade krompiriće koje možete probati u svom životu. Kao što je u Srbiji u školi maksimalna ocena 5, tako nam trebaju ovdje 5 sastojaka. Za ovaj recept nam trebaju mladi krompirići, treba nam limun, treba nam čen luka, jedan lovorov list i ruzmarin. To je sve. Najbrži mogući video koji ću spremiti će biti danas. Vreme u Belgiji nam je fantazija. Znači, spustio sam roletne, napolju je 30 stepeni. Idem da ogulim ove mlade krompire i krećemo sa kuvanjem. Mlade krompiriće sam ogulio, spustio ih u vodu kao što vidite. Pre pečenja prvo ćemo ih kuvati par minuta. Ovdje imam 3 čena luka, imam jedan lovorov list. Spuštam lovorov list unutra, čenove samo ovako nožem razbijemo, spuštamo ih unutra i idemo da kuvamo par minuta i vraćamo se nazad. Kasnije će nam trebati ruzmarin, limun i normalno svako u kuhinji ima so, ulje ili svinjsku mast, to ne računam uopšte u sastojke. Stavili smo krompiriće na vatru, naravno voda je hladna. Ni slučajno nemoj da dodajete so unutra, znači so se dodaje na kraju kad budemo iscedili ovo i pekli krompir. Znači sad ćemo uzeti samo pola limuna, ovdje na dasku ću ga iseći i pola limuna ću iscediti u ovu cedaljku. Treba će nam pola limuna za kasnije, ceo limun nam ne treba. Znači ovo ide za kraj i ruzmarin. Znači ovo ide za kraj, uzimamo ovu činicu, procedimo samo sok od limuna unutra i to je sve što treba da uradimo za sada. Ovo stoji i čeka da bude krompir blago kuvan, nećemo ga kuvati mnogo. Znači bukvalno uzimamo ovaj mali nožić i ako malo onako bude krompir tvrđi, ne ovako tvrd, nego samo malo onako da bude između kuvanog i ovako sirovog, procedit ćemo vodu i krećemo sa pečenjem. Mlade krompire ćemo kuvati svega par minuta, samo da ne budu tvrdi, znači ne treba da prođe, evo to je po meni već gotovo, sad ćemo da procedimo i da ih ispečemo. Znači samo lagano smo ih kuvali, procedit ćemo sve ovdje, isti tiganj, odmah vraćamo na vatru, on će se prosušiti za ovaj minut, izvadit ćemo ove čenove luka, lovor nam više ne treba. Šta sad radimo? Znači, uzimamo ove čenove luka, sa viljuškom ću ih, evo ovako, kao pire, bukvalno izađe iz kore, jedan, drugi, treći, samo ih ispasiramo, znači ovako, sa viljuškom i ubacujemo ih u sok od limuna. Znači, ja volim da luk ovako ispasiram, iznječim, dodat ću ovdje malo soli i u njega ću dodati malo ulja pre nego što ga sjednim sa limunom. Znači, so imam ovdje pored, gdje će ovako malčice soli i dodat ću malčice ulja. Ja inače pečem ovo na masti. Zašto na masti? Zašto mislim da je mast zdravija i od suncokretovog i od maslinovog ulja. Znači, kad kuvam na masti ili dinstam nešto, imam mnogo bolju kontrolu da mi ne zagori, na primjer, luk, nego na ulju. Znači, ovo ubacujemo zajedno ovdje u limun, promešat ćemo i ovo ćemo koristimo za kraj. Evo, sad se već tiganj osušio, što bi rekli od vode, treba nam samo, evo ovako jedna kašika masti, da je zavrtimo, to je to. Krećemo, krompire ubacujemo unutra. Znači, to je sve, znači par minuta, samo da ih propržimo. Ne možete napraviti brže i bolje mlade krompiriće od ovih, to vam garantujem. Znači, 10 minuta vašeg vremena odvojite i napravit ćete najbolje mlade krompire koje ste jeli u životu. Evo ih završavamo. Čekamo samo tu zlatnu boju, dobro porumene i to je to. Zavrtimo ih ovako malo i damo im vremena još. Ako mene pitate,
Ovo je spremno, znači završavamo tako što ćemo sada da posolimo krompire, da ih dobro izvrtimo. Znači sad na kraju ih solimo, izvrtimo ih dobro. Dodajemo sada ovu smesu koju sam napravio ovdje, udario sam kameru, smesu sa limunom i ovih par čanova luka, dobro izvrtimo. Ovo sad je sve veoma brzo, znači ovdje nema puno više kuvanja. Znači samo da ovo ispari i ubacujemo ruzmarin. Ja uzmem ruzmarin samo, znači svučemo ovako sa drške, znači ubatim ovako ruzmarin, svučem sa drške i pustim ga, znači samo malo da ovo sve ispari. I što se mene tiče, za par sekundi ovo je gotovo. Ovo je moj najkraći video koji sam snimio do sada. Moji mladi krompiri su spremni. Znači rezultat je ovo. Ne može biti bolje. Ruzmarin, par čenova luka, limun se oseti i krompiri su prvo blago skuvani i ispečeni. Znači perfektni. Ne može biti bolje. Wow. Eksplozija ukusa. Ruzmarin, limun, par čenova luka, sve to kuvano, pečeno. Znači, nećete zažaliti. Probajte da napravite ovo. Ako vam se sviđa moj video, zapratite moj YouTube kanal Dalibor Soul Food. Hvala vam i doviđenja.